I zdrav svima ljudi, ja sam Nihi, dobrodošli u novi video na kanalu. U ovom videu ćemo igrati Hunger Games na Minecraftu, tako da ljudi, hajdemo da krenemo. I okej, ljudi, mapa je Riverton's Castle, izabrali smo Kid Brawler, kao što vidite radimo F1 challenge. Kao cinematic challenge da možemo da vidimo svoj hotbar, svoja srca i one svoj hunger, tako da ljudi, hajde pokušamo ovo da uradimo. Već mi je nije mi prvi put da snimam, već mi jedno 5-6 put da pokušam da snimam ovaj challenge, pošto je baš mnogo težak. Posebno za PvP težak ovaj challenge, čak teži od ovoga, čak teži od ovoga FP challenge, da. Šta je fora? Znači, fora je da vi ništa, bukvalno ništa ne vidite. I da tako igrate, otprilike. Okej, uzemo ovo i bežimo. Nadam se me lik neće, aj beži lik, beži tamo. Vidim da velik hoće fight, ja neću fight pošto... Neću s fightom u F1 challenge tako puno. Znači, šta mi je zadatak? Zadatak mi je da se što, da se izvučem sa što manje fighta, a da stignem do deathmatcha i da dođem na cleanup, pošto stvarno... Mnogo teško ovako da se pvp-am. Prvo ne vidim da li koristim uopšte dobar weapon, ali to mogu u hotbaru da kontroliše naravno. S druge strane, ovaj lik mi ide na rutu, u stvari ne ide, nekak. Ide u stvari, dođi lik. A s druge strane ne vidim da li ga hitam i ovaj lik ima kera. Dođi da te reknam, sine moj. Okej, na kraju nisam ni Brawlera iskoristio uopšte, okej, mi smo full armor. Što je fantastično, naravno. 78 blokova, ovaj high fire mi je tu negde. Iza leđa mi je vamo negde, na onoj njivi u onom selu. Opušteno, za sad je sve opušteno, idemo u bunar da vidimo šta ima u bunaru, ima 3 chesta. Yes. Tekstura inače koju koristim je od LazyTube-a, naravno nije on napravio teksturu, nego je i on isto koristi ovako za Hunger Games i njegove videe. Pa mi se dosta svidjela ova tekstura, pa sam mislio da i ja malo koristim. Kao što vidite, sunce ima kao neku šargarepu za nos, što je prilično smešno. Ali naravno, to mene, ja nisam uzman zbog sunca. Jesam, ali nemojte nikome da kažete. Okej, imamo Stone Match i... Solidan armor mogu da kažem. E sada, bit će ovo dosta teško da kontrolišem ovo sve šta mi se ovdje dešava, a da ovo sve ispucamo. Imamo 3 levela hrana, e da. Kao što vidite, već sam low sa hranom i moram da pazim na hranu. Pošto sam, već sam malo pre snimao, nisam toliko pazio na hranu i ono, kad sam ušao u ovaj PvP, nisam mogao se regenerirati zbog hrane i to me je u skoro svakim slučajima upropastilo. Ok, evo, enchantovali smo Stone Sword i timeri. Ako ja obožavam te timere kad snimam, pa to je, bož. Ok, sad mi je zadatak da se odvoje. Ok. Nemoj sad da mi bežiš, nemoj sad da mi bežiš kad si low. Sine moj, nemoj, molim te. E, van je down. Ovaj lik nema ništa. Radi vjerovatno armor challenge, yes. Timeri pali, ponavljam, timeri pali. Ekstra, fantastično. Ovo je bukvalno fantastično, idemo odmah da začaramo i ove pantalone. Protection. Protection, protection. Imamo i bow, imamo i fishing rod. Mislim da trenutno ne može bolje da bude za nas. Gdje je lik? Lik je vamo negde. Ama mi da se spustimo ovdje još dole i da vidimo šta se možda dobijemo. Ok, treba bi polako da jedem, što bi bilo dobro za mene i ja više ladno nemam hrane. Imam samo ove kao rotten flesh. Moramo nekako se snađemo za hranu, pa vidi ti brate imam 16 ovih vita, da, 16 vita. To je fantastično, okej. Okej, mi smo fantastično stakovani, ali stvarno, brate, ubio sam ove timere što mi je mnogo dobro leglo, okej.
onaj lik mislim da radi no armor challenge, Elgato, neki Nugatov ovaj kopirnik, to je što ga kopira. Sovi timer, nisu timer, dođi brate Filipe, Filip 14, Filipe, brate, lik sam sebe zove, Filipe 14, ops. Dođi lik, nemo da mi bežiš, nemo, molim te, treba da ti killam sad, please, ajde. Radim F1 challenge, e, Filipe, ako gledaš ovo, pa molim te me pusti da pobedim. Ako gledaš iz budućnosti, ako si gledao ovo iz prošlosti u budućnost, ono, svaka ti čast na vreme prvo što si napravio, ali molim te me pusti da pobedim. E, hvala ti Filipe. Car si Filipe, okej, okay, a jedemo malo hleba, pošto mi hleba treba. I imam nula strela, što je fantastično, mislim loše. Što je, imam i dva Irona. Jao, pa ja sam mogao da začeram Iron Sword. Ja sam toliko debil, da je to za nagradu. Da se ja nadam, brate moj, ovaj će me rekta lik. Ljudi, ovo je F1 challenge, ljudi beže od mene. Pa šta je ovo, brate, sam ja toliko postao dobro, brate. E da, znači, htio sam isto da kažem da ste mi dosta tražili da snimam na... Samo na zvoj ostalo. Da ste mi mnogo tražili da snimam na Badlineu i na ostalim, na Badlineu i na MCSG-u. Tako će biti, znači mogu da kažem sa pouzdanjem da će biti na tim serverima snimljenih Hungry Games, pošto malo ću sad prestane snimati na Mineplexu, pošto vidite. Ops. Evo ga ljudi, konačno ja ne verujem, uspeo sam. F1 challenge done. Ostalo mi je čak 3,5 srca. Ovo me pita, ja sam snimio. Snimao sam ovo. Ide na JT, pozdrav za tebe, znači ako se prepoznaš. Tako ljudi, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se video svidio, ostavite like, subscribe, komentarišite, share to je klip da vidiš i drugo. Do sljedećeg puta, goodbye.